Veliku viljušku za Tolanderu. Hvataljku nešto. Kako ne? Imaš neku hvataljku, viljušku nešto? Krenca dijada. O, treba snima, 2014. Epa, Možeš kad tad napraviti stranicu, potpiše na stranu. Može još jedan. A? A? Ćemo si živimo odmah. Sve. Za početak 15. Ja bih hvatao se negdje u kesu nekoj. Sad polita i... Napravio one avionske snimke. Da. Ako roti se te... On te leti iznad. Vidi. Ako odmah iznad njih. Pa ja tražim negdje u nekim kesu. Ne znam. Podnjela.